WC i odeš i ti izađeš iz WC-a, evo je ona, čeka drugaricu s 2 torbice. I onda ti, zbog tih žena moraš da pereš ruke. Ja taman izađem, evo je, jebem ti da ti jebem, sad si našla da gledaš. Pa ja čekam da ona završi, ja još perem, evo. Pa je ja jebem, ti već oprala ruke. Ja po 5-6 minuta riba. Izađem ko hirurg do ovde opra. Evo te, hoću se tuširati posle pišanja. Jer znam kad se ona vrati u klub. Znam kad se ona vrati u klub, dušo moja lepa. Šta jedeš, papriku? Ljutu? Sutra ćeš da kukaš? Znam kad se vrati da će ja kaže, ej, bio je onaj komičar Olman u WC-u, pipno ga je, nije oplo ruke. Pazi, jer tako devojke? Pipno ga je, ona je gadljiva. Pa nisam kopao sa njim, jebote. Nisam ga vuko po podu. Mislim, mogao bi jer imam gaće. A izašao sam u grad, oprao sam ga. Bolje njega jednom nego ruke svaki put, brate. Ali pazi sada, ona je gadljiva, ja sam ga pipnuo. Pa to što ja pipam, ti stavljaš u usta.